Adamovo rebro prvi je roman Branke Baretić-Milenković koja već tri decenije piše dramske tekstove i realizuje pozorišne predstave za decu. U moru afera koje nas zatrpavaju svakodnevno, jedna od najličnijih bila je upravo ona koja se odnosi na zlostavljanje žena, što je autorku i podstaklo za izlazak iz zone komfora i objavljivanje ovakve publikacije. Situacija o kojoj govorim u knjizi je događaj kroz koji sam ja prošla kad sam imala 23 godine. Sad imam 60. I jako bih volela da me neko sad, jel, pita šta sam čekala do sada, da izađem sa celom pričom u javnost. Eto, to je negde bio trigger da napišem ovaj roman. Za pisanje ovakvih ispovesti nije potrebno imati samo čisto, već i veoma jako srce, koje se ne libi da se suoči sa strahovima i sistemom u kojem živimo. Upravo su zato takve žene one koje ruše tabue. Jedna od njih svakako je Branka, koja je svojim romanom pomerila granice samosvesti u svakoj ženskoj sudbini. Pored autorke, predstavljanju je prisustvovala i Stanislava Maksimović u ulozi moderatorke, ali pre toga u ulozi prijatelja, koja svakako najbolje može odgovoriti na pitanje ko je zapravo Branka i kakav je njen rad. Branka crta kad piše. To su slike, to su boje, to je šarenilo, to je bogatstvo izraza. Kad putujete kroz tekst, vi zaista putujete sa njom, tako da nisam sigurna da li vam je uopšte potrebno da vidite razglednice. Brankina knjiga, to su razglednice, slike, uglavnom prepune boja. Svaka žena koja nosi kost u grlu ili ovakvu tajnu, slobodna je da autorki piše na adamovorebro2021@gmail.com i progovori kroz nju ili kroz neki sljedeći deo Adamovog rebra.